Pitali smo sve vas koji ste danas leteli, prvo, kako ste? Super smo. Naravno, kad se dođe u Srbiju, uvek se najlepše osjećamo kod kuće. Mnogo se radujemo uspehu, ne samo našem, nego uspehu svih srpskih sportista na olimpijskim igrama. Za nas, naš sport karate, kao jedan od predstavnika manjih sportova koji je prvi put na programu olimpijskih igara, je ovo velika stvar. A moram da kažem, za mene lično, pored svega što smo doživjele tamo, jedan od najvećih utisaka jeste kako su ljudi, naši Aranđelovčani, ljudi iz cijele Srbije i cijelog svijeta reagovali na ovaj uspeh, poruke koje su nam slali, ljubav koju smo primili ovih nekoliko dana je prosto neverovatna i nisam ni mogla da zamislim da ljudima naše medalje toliko znače. Zaista sam presrećna zbog toga. E sad, jedan mali detalj, kad smo vas čekali dole, stavio je dečak pored mene sa buketom cveća u rukama. Ja sam ga pitala koga čeka, on je rekao, ja sam Roksandin sin. I pitala sam na cveće za mamu, on je rekao, jedna je za Jovanu, jedna je za mamu, brat nosi za mamu. Jeste dobili cveće i kako je u vašoj porodici izgledalo praćenje Jovaninih borbi? Dobila sam cveće. Moja porodica je, mislim, sastavni deo cele ove priče. Oni su, od kako su se rodili još dok su bili u stomaku, bili na svim treninzima, preživeli su sve sa nama, nije im bilo lako. Čak sam poslednjih 7 dana pred dolazak na olimpijske igre ostavila svoju porodicu i otišla da živim kod Jovane u stan, da živimo, da bi bile nas dve zajedno i da bi jednostavno pre odlaska u olimpijsko selo ostvarili, jer dugo nismo putovale nigde, pune 2 godine, skoro sve aktivnosti smo obavljale u Srbiji. Tako da njima zaista nije lako, ali moj stariji sin je prvo progovorio, nije rekao ni mama ni tata, nego Jovana Preković. Tako da, mislim, to vam sve govori o tome da je ovo jedna, da kažem, manje više porodična priča, jer smo ceo život zajedno i u svemu smo zajedno. Da, vidi se to i po ovim ljudima koji su vas dočekali, da su svi vaši zajednički ljudi. Jeste, to je naš klub, imamo divan klub u Aranđelovcu koji ima 150 članova i tu su ljudi bez kojih zaista ne bi mogli da izguramo celu ovu priču i zahvaljam se ovom prilikom svima njima. Eto, jedan mali sport na olimpijskim igrama i vas dve iz jednog malog grada i svi vaši ljudi, uspeli ste da stignete do zlata. Da li je sada sa neke stručne strane da nam to prokomentarišete, karate je dokazao da treba da bude deo olimpijske porodice? Apsolutno. Meni je jako žao i smatram zaista tom nekom sportskom nepravdom da karate više neće biti na programu olimpijskih igara i da već to mislim da do sada nije bio. Zaista mislim da po svim kriterijumima i atraktivnosti, i gledanosti, i trude i rada koju svi karatisti ulažu u ovako nešto, da je jednostavno smo ravnopravni, ako ništa drugo ravnopravni sa svim drugim borilačkim sportovima. Jovana je ovom titulom objedinila sve što se može osvojiti. Aktuelni evropski, svetski i sada olimpijski šampion i ovo je zaista jedinstveni trenutak upravo zbog tog razloga što više nećemo biti na programu olimpijskih igara za sada. Tako da zaista to daje jednu veću težinu svemu ovome i presrećni smo zbog toga. Ali otvorili ste vrata karate, evo neka to bude za kraj, kada je reč o budućnosti. Kao što su možda to Milica Mandić i Kijan uradile za taekwondo u Srbiji. Pa gde vidite budućnost karatea? Upravo tako. I Jovana i ja, velika nam je želja zaista da damo sve od sebe. Ne samo svojim rezultatima, nego i u bilo kom drugom smislu da zaista pomognemo ulazak karatea na program, stalni program olimpijskih igara. Ovo je bila medalja koju zaista zaslužuju svi ljudi koji su se bavili karateom pre nas i oni koji se sada bave i koji će se baviti. Jednostavno, mi smo presrećni što smo živeli san svih srpskih karatista, da baš u ovom momentu mi odemo tamo, mi budemo na pobedničkom postolju i mi dotaknemo, da kažem, zvezde. To je sreće i zahvalna sam beskrajno na svemu što smo preživele ovih poslednjih 5 godina. Hvala vam mnogo i sad idite, uživajte. Zagrlite decu, uživajte. Hvala vam. Hvala vam.